služba radiologije, radite sa dve ekipe, od tri radiologa, od 8 do 12 i od 12 do 16 sati. Mi smo do sada obavili dosta pregleda, na neki način prednjačimo u ovoj akciji, ali ja apelujem na naše sugrađane da svi koji su bili u prethodnim pregledima ne dolaze, da ne stvaramo nepotrebnu gužvu, da damo šansu novim ljudima koji nisu nazad godinu dve bili na ultrazvučni pregled. Isto tako apelujem i na naše redovne pacijente koji su bili na kontrolnim pregledima, predstoji im, imaju zakazan pregled, da ne dolaze 25. da damo šansu zaista ljudima koji dugo nisu bili na ultrazvučne preglede.